Gde si komšo, odi vamo, jeftiniji smo nego radnja. Dobar dan. A, čokolada za malog, može? Šta ti ovo? Ananas. Neće to. Sunđeri za gospođu. E, može. 200 dinara. Ljudi, požar! Ulazite s medica kvetrajici, gubimo vrastom! Stoj, policija, drži ga! Ajmo, sine. Zbog sive ekonomije država dnevno gubi 8 miliona evra, a građani bolnice, puteve i tlo pod nogama. Da!